plaća. Pogledaj me, ne plaća. Pa videla sam. Znaš kad sam znala, znaš kad sam znala da ću da izađem, sanjala sam izlazak, nikom nisam tela da kažem. Ti si lepa. Ajde. Ajde, čekam. Mina, dobrodošla. Dobro večer. Svi dobro? Veruj mi, znači... Izvoli, ti ćeš sesti ovdje, čini mi se. Nikad bolje se ne osjećam. Nisam bre suzu pustila, jedno sam čekala iz onog pakla da izađem. Ali pustila je suzu Viktorija. To smo gledali i to je definitivno... Pa znam, zato što ona je jako htjela kući, ona je mislila da će da ide, ali veruj mi, sanjala sam. Nikom nisam ni htjela da kažem da idem. Znači, kad sam znala, ono, vidni suze, znači, toliko sam srećna. Eto, i Viktorija je negde očekivala da će i ona da napusti zadrugu. Pa jeste, zato što videli smo u posljednjih par dana da je mnogo povučena, utihnula je, nema je, ništa ne radi, čuti, ne želi da se svađa, a i mnogo umorna više. Ona bi jako voljela da je danas izašla, da je sa svojom čerkom, ali eto. Ali te bi je pa drago što si ti ovde. Obećala sam joj da ću eto da se vidim sa njenom čerkom. Zbog čega ti je drago što si izašla? Ma bre, ne mogu, ono je... Znači, glava mi je ovolika, svaki dan plačem, nije mi dobro, veruj mi, svi su mi nedostajali, nedostaje mi je moj život. Sad sam definitivno shvatila neke stvari, znači, menjam svoj život iz korena, ali iz korena, znači, obavezno odmah škola i da se vratim na sport, putovanje i to je to, ne postojim, znači, ovo javnost i to... Ništa, gasim se, definitivno. Mlada sam, pa mogu sve to da ispravim. Mlada si, evo, ovde su komentarisali da možeš da budeš i glumica i manekinka. Sve mogu, ja sam najveći folirant, bre. Tako da, šalim se. Pa, mislim, definitivno sport. Zadrugari ističu često da je reality zadruga jedna velika škola za njih. Veruj mi da jeste. Šta je za tebe bila zadruga? Pa, isto jedna velika škola. Naučila sam da cenim... Mnogo stvari, naučila sam da štedim novac, naučila sam kako treba da se ponašam sa ljudima. Naučila sam kad sreteš čoveka i kad već samo malo popričaš sa njim, vidiš u stvari kakav je, da li je pozitivan, nije, da li je... Znači, sve najbolje što može da se nauči, naučila sam ovde. Naravno, i najgore što može, to je ovde. To su psovke, ali eto koje... E, toliko sam uzbuđena da ne znam šta priča. Negde si sama istakla eto da ti je reality doneo i ono najbolje i ono najgore. Zaista se dosta toga izdešavalo, pogotovo kada si ti u pitanju tvoj povratak, prvi deo tvojeg boravka, tako to da nazovemo, zatim proslava punoletstva u realityju. E, mislila sam da će... Ti si zaboravila na to. Ba, baš sam sa Slobom pričao, rekao, kad pre, rekao, prošao mi je 18, rekao, 18 u realityju, rekao, ko je to doživeo, rekao, samo ja, rekao, u ovom realityju, znači, od 17 godina do 88 godina, mislim, ovo je definitivno nešto fenomenalno. Joj, kad se ne mogu ti opišem koliko mi je drago. A da li ti je možda malo krivo zbog nekih neraščišćenih odnosa? Pa, iskreno ti kažem, ja sam u posljednja dva dana rešila u svojoj glavi definitivno to da prekinem. Stvarno mi je krivo. Da, stvarno mi je krivo što sam opet dozvolila moje porodici, moje majci i kući da opet gledaju kroz šta prolazim, jer mnogo mi je bilo teško. Ja opet kažem, ja stvarno i dalje osjećam nešto prema njemu, jer ne može tek tako da se izbriše tih 6 mjeseci provedeno sa njim 24 sata. To ne može. I sad, ko to govori da može, eto, veruj mi, nije osjetio, pa ne zna. I onda tako me, kući me, eto, zato mi i nazivaju da sam glumac, da sam folirant. Ali krivo mi je, eto, što nisam rekla još neke stvari za stolom, ali naravno pozitivne. Koje stvari možeš sada sa nama da ih podeliš? Pa ne, mislim, krivo mi je, opet kažem ti, što sam nasrnula onako na njega. Previše sam sebi dozvolila da napravim opet tu glupost i rekla sam da, mislim, neću danas da otkrijem, sutra ću da otkrijem, to sve ja lepo kad u svojoj glavi improvizujem, e onda ću sutra već da kažemo o čemu se radi. Kako ste se pozdravili? Malo je bila gužva. Nisam baš najbolje ispratila. E, pa pozdravili smo se na vratima. Ne, nije, ja sam ga zagradila. Ja sam mu rekao, sve je cool, rekao, vidimo se kad izađemo, zato što smo juče baš i za Škode pričali. Rekao, i kad izađi, voleo bi opet da, znaš, jer on kaže, ja tebe gotim i dalje, takva kakva si, pa rekao, možda ćemo napolje opet se družimo. Rekao, sigurno da hoćemo, rekao, sve će biti cool.
Ja sam mu obećala i to je sad ono poslednje. I sad sam rekao, stavljam tačku, rekao, na tebe, rekao, uživaj sa njom i treba da budi sa njom. I, mislim, opet, Andrijana je mnogo pozitivno uticala na njega. On se stvarno promenio, ali opet ne mogu da mu oprostim neke stvari koje je govorio, ne samo za mene, već za Jelenu i za Anđelu. Mislim, Matura je danas lepo za sastankom rekla da uopšte to nije fair, jer smo i mi žene i nas boli svaka rečenica. Ali opet ne mogu da kažem da je on bio najgori. A čekaj, nekako stiče se utisak da si možda malo promenila mišljenje. Dobro, napustila se zadrugu, euforija, ipak nisi više tamo. A da li možda Tomina poruka ima nekako? Joj, veruj mi, znači, danas sam sa Mićom pre nego, ja kažem, rekao, vidi, rekao, dve Jacksove, bif, rekao, sad kad se i Toma javi, ni pet minuta nije prošlo, Toma se javlja. Ja kažem, rekao, znala sam. Iskreno ti kažem, ne mogu ja da kažem da je sa njim bila to sve igra. Opet, on mi se svidio, nisam se zaljubila, ali mi se dopao jer je imao takav pristup prema meni i to je nešto što je mene kupilo, na primjer, kada on kaže ti si princeza, ja se prelepo, ti si prelepa, lepo mi je sa tobom. Sve najlepše komplimente ti daje i totalno je kontrast od Nemanje. Ali opet vratila sam se u tu zadrugu posle dva meseca, posle tog mog rođendana vratila sam se u zadrugu skroz kao na početku. Izgubila sam pojam šta je napolje, šta će se napolju dešava kad izađem. I opet, kroz ceo taj period sam mislila da ću da se vratim opet, da budem normalna kao što sam bila u periodu sa Tomom. Ali opet, kažem ti, izgubila sam smisao za bilo šta i onda sam se skroz i ugasila. Tako da sam pravila opet te gluposti, jel? Ti si otvoreno govorila o nekoj tvojoj ideji o tvom boravku kada si drugi put ušla. Šta si ispunila što se tiče tog cilja, šta nisi? Vezano za Toma, misliš? Vezano i za Jacksona. Pa dobro, za Jacksona, eto, opet. On je bio ljubomoran kad je on ušao. To je sasvim slučajno se sve desilo. Jackson je bio ljubomoran, odmah me i napuši, pardon. Rekao mi je sve i svašta, izvređao me, onda smo se tu posvađali. I ja sam onda u tom periodu rekao, ma daj, rekao, to mi je idealna prilika, rekao da mu se osvetim za sve ono što mi je radio na samom početku. Išlo mi je lepo i sve dok sam bila ja sa Tomom, sve super. E onda i sa njim krenule su neke rasprave jer mi je zamerio neke stvari, pa meni se to nije svidjelo. I ja kad sam u vezi, ja naprimjer volim da je sve uglavnom po mom. I onda se tu izgubio taj balans i sa njim, i sa jednim i sa drugim i kako je Toma otišao. I rekla sam, rekao, ma sigurno mogu da ga vratim jer sam Nemanju svaki put vratila, znaš, da bude moj. Ali ovog puta, eto, ispostavilo se da nemam šanse. Ipak sam zaljubio. Dosta se negde govorilo i o odnosu Andrijane i Jacksona, pogotovo kada su, eto, se javile te neke prve varnice. Konkretno, upoređivali su Andrijaninu i njegovu vezu sa tvojom i Jacksonovom vezom i svim prethodnim. Kako ti to komentarišeš? Pa, znaš kako, vidi, Andrijana i ja smo totalno dve različite osobe. Ja volim previše urban život, brzinu, jer sam ja navikla na to, a ona mi deluje više da je povučena, a ona, ne znam, ja opet kažem, ja sam prošla neke stvari, ona sigurno nije i ja sam možda zato takva kakva sam. Ali opet, ja nju ne poznajem s polja, možda ona ima samo tu jednu masku koju uspeva da drži svih 8,5 meseci ovde. Ja opet kažem, ne zameram ja ništa, ni njemu, ni njoj, ovo je do duše bila jedan deo male igre. Samo, naravno, uključila sam i moje emocije i opet gledala sam kako će sve to da bude, ali eto. A poznavajući Jacksona? Ma, kažem ti, definitivno. On se zaljubio u nju i ona je za njega trenutno svetica jedna. Ne znam, gleda u nju kao... Ne znam kako bi to opisala. Definitivno se zaljubio, ali opet, ja sam komentarisala da je možda čak to i njegova neka igra. Misliš da je njegova igra? Pa, 10% da. Većina za drugara, čini mi se danas, da, danas, u toku dana kada smo gledali snimke, su mu rekli da on ima neku vrstu taktike. Pa,
Znaš kako, možda i to nije, vidi, ja njega ni ne poznajem toliko, ja ga poznajem 5 dana pre realitija. Znači, ne poznajem ni ja njega dovoljno dobro da bi mogla da kažem da je on neki reality igrač. Možda je on baš ovakav kakav je tu, možda je on baš takav i napolju. I samo to pokazuje ovdje i ostavlja svoju tu, mislim, nema masku kao većina tih zadrugara. Tako da, mislim da je jednim delom igra neku igru, a da jednim delom ide samo srce. Ovo tvoje drugo učešće, nazovimo ga tako, kako komentarišeš i šta je nekdo obeležilo? Da li Toma, da li pa Jackson? Pa obeležili i Toma i Jackson. Ne mogu da kažem da nije. Mislila sam da ću ući, da ću ostati samo sa njim. Pa sam onda kad sam raskinula, mislila sam definitivno da neću da imam nikog. Non stop mi se mišljenja menjuje jer je opet, kažem ti, to zatvoren prostor i brzo gubiš tu neku snagu i ne razmišljaš toliko o spoljašnjem svetu i onda si u tom jednom krugu, ajde da kažemo, i onda samo o tome razmišljaš i ideš i gledaš kako ćeš, ne znam, da se svađaš s ovim. Non stop razmišljaš o svađama i to je jedan veliki napor i umor. Kako očekuješ da će te Jackson komentarisati evo nakon tvog izlaska? Sigurno će ga neko nešto pitati. Šta očekuješ? Pa ništa, mislim da će reći da je sve cool, da mu je drago što sam ja izašla i ne verujem da će više išta da govori. Mislim da smo mi juče dovoljno to razrešili. Jesi ti uopšte predstavljala problem za njegov odnos sa Andrijanom? Pa i jesam i nisam. Iskreno, eto, i jesam i nisam. Kako te čujem? Pa, nemaš. Dosta. Mislim, dosta. Pa ne znam kako ti opišem ovaj... Meni je jednim delom mnogo smetala ta veza. Mnogo, kad ih vidim zajedno. Jednim delom nije, zato što, eto, kad sam bila s Tomom, on me uopšte nije zanimao. Uopšte. Ja kažem, ako da je Tom ostao sigurno do kraja, sigurno ne bi dolazilo do ovih skandala, ne bi ga napadala i radila te gluposti. Ali, ovaj... Ne znam, kažem ti, cool je, više me ništa ne zanima. Izlazim odavde, idem srećna kuća, budem sa svojom porodicom. Situacija koja se dogodila u toaletu kada je Mića negde se tu našao prvi da bude uz tebe, da li je to donekle bila gluma, negde tvoja mama prokomentarisala da se ona nije zabrinula tada? Ne, nije, veruj mi da nije bila gluma. Skupilo mi se sve, bilo mi je mnogo teško i... Odjednom sam krenula da radim, joj sam tad bila u ženskim tim problemima i to su ti emocije, to ti je ludilo u glavi. Nisam glumela. Nisam, iskreno ti kažem, ništa glumela od ovog drugog puta kad sam ušla. Sve sam radila iskreno, sve sam govorila što sam mislila. Jedino to kad sam ustajala dok su bili novinari za stolom kao volim ga, ne volim ga, tu nisam ni sama znala kako se postavim jer me je bio strah šta će Toma da kaže. Razmišljala sam često o njemu i tako. Češ krenuti Tomu sada? Naravno da hoću. Dobro. Kad izađem odmah ga zovem. Kaži mi, kako komentarišaš situaciju u Zadruzi, a tiče se Slobe, Kristine i Lune? Dosta se o tome polemisalo, pogotovo u proteklih nekoliko dana zbog događaja koji su se dogodili. Eto, podsjetit ću te, vratit ćemo se negde na razgovor. Ti bi sve to poznato, sigurno sam, između Kristine i Lune, pa potom to što se dogodilo Kristini. I negde sada odnosi između Lune i Slobe i Slobe i Kristine. O celom tom odnosu, što se tiče Lune, Luna je... Jedna devojka koja je iskrena, iskrena, iskrena. Znači, ja sam bila tu 2-3 puta uz nju kad je ona bila u najgorem stanju i ja znam kako ona razmišlja i koliko ona njega voli. Ona se previše vezala za njega, ali mi je iskreno jako čudno što je ona odjednom se preokrenula i rekla je ma ne mogu ja da budem sa njim. To mi jako zaparalo uši jer ja znam da ona... Mislim, znam. Očigledno je nešto kvrcnulo u glavi dok je možda imala poziv sa majkom pa je shvatila neke stvari. Ali koliko znam, da Sloba je meni rekao da će njih dvoje da se definitivno pomire i da će, kad izađu napolje, biti zajedno. A što se tiče Kije, mislim, ja Kiju isto jako gotivim. Ja sam i sa njom provodila dosta vremena i mnogo mi je draga. To što se dogodilo sa njenim ocem, to je samo zbližilo Slobodana i nju, ali opet ja kažem da sigurno nema nikakve šanse. Koliko ljudi polemišu u kući da će njih dvoje da se pomire, ja znam da neće. U to sam sigurna i mislim da će Luna i Sloba biti kao Luna i Sloba na početku.
Dobro, vidjet ćemo. Ostalo je još koliko do kraja, ali 17 dana. Situacija se u Zadruzi menja pa iz minuta u minut. Mina, potrebno je da imenuješ ovo nedeljnog vođu, tebi je to poznato. Izvoli. A mi ćemo da pogledamo Minin profil, da vidimo... Ja, mogu da ga pogledam pa da pišem. Piši, piši pa pogledaj. Usput.